Pozy. Pa reci Bog te! Pa ne znam, ne znam, ja sam na kod sa profilstva je uvnutri u stvari. Stando. Gledaj, ovo sad. Osam, petnaest, sad taj da se stavio. Moram stić, gledaj sad ovo. Hajde, hajde. Ne, mogu dolati. Sada sam kad opšujem, jel? Ne, malo će to. Hajde, džaj! Džamija, je neki, Matije. A umri više! Ja smo već čerao, znaš da. Evo, mam. A šta ne znaš, došao mi baš kunda čelje, koji je? Koga, kunda čeo? Da, znaš, bojiš. Pa nema ti. Češ, bo, poš sebe ćeš uti, bo. Sebe će kad nema ljada! Fuj! Hani! Jebem ti, jebem ti, jebem ti.